Pirotsko vašarište prošle godine je promenilo lokaciju. Drugu godinu za redom, tradicionalni pirotski vašar bit će organizovan u naselju Rogoz. Direktor komunalca Boban Tolić kaže za televiziju Pirot da je prošle godine urađena dobra priprema terena, tako da je sada posao radnicima znatno olakšan. Ove godine će to biti mnogo lakše. Prošle godine smo imali sređivanje ove nove lokacije i bilo je puno posla oko instalacija, vodovodne, elektromreže. Taj posao smo prošle godine uradili i uopšte na sređivanju lokacije bilo je dosta ravnanja, šljunkanja. Tako da ove godine nemamo taj obim posla. Ono što je uobičajeno za vašar, to smo uradili, dakle ima tu puno odluka, obraćanja jednoj, drugoj, trećoj instituciji, inspekciji, dakle to smo već sve završili. Uradili deratizaciju, dezinsekciju, sve što se od nas zahtevalo i već smo spremni da sutra bude podela placeva, evo sada se trenutno obeležavaju ova polja, sutra će biti ta licitacija, sutra u 10 i već sutra bi trebalo da bude priključena električna energija, dakle već će preko vikenda polako iz Bele Palanke dolaziti ovde i od ponedeljka intenzivno krenuti da formiraju svoje radnje, i valjda već u sredu ćemo imati onu predvašarsku atmosferu, da bi četvrtak, petak je zvanično prvi dan vašara, ali to uvek krene rani i verujem da će već od srede biti tu i ovih vejnika, kafana i svega onoga što vašar podrazumeva. Paralelno sa uređenjem vašarišta, radnici komunalca radi i na sređivanju ulice koja vodi do njega, iako sama prodaja neće biti tamo dozvoljena. Ne, na ulici neće biti tezgi, sve će biti ovde na vašarištu. Sređujemo te trotoare, njih nema, ali opet bar ta zemljana površina pokušavamo da nju malo izravnamo i da je okosimo da mogu da se kreću pešaci. Bila je namera da se ti trotoari urade za ovu godinu, verovatno će se uraditi za naredno, ove godine nije moglo. Imamo neke iskustva od prošle godine, zajedno sa MUP-om mislim da ćemo bolje reagovati kada je u pitanju taj prilazni put. To je jedini, da kažemo, problem, zna tu da se stvori gužva, ali na kraju vašar je, krenemo na vašar, pa je li tako, ne žurimo nigde, ali ćemo se svakako truditi da i tih zastoja i zadržavanja bude što manje. Hoćemo ove godine da oko ovog mosta nadvožnjaka Pasarele, kako se već zove, da postavimo rasvetu kod Novog Pazarskog groblja i nešto tu oko tog mosta, da, jer smo primetili da je to prošle godine bio problem, da ta rasveta verovatno ostane i tokom godine za ovo naselje, a da je mi eto sada postavimo i da nam tu bar ne bude problem mrak, pa i ta gužva, pa mrak, pa je onda ugrožena bezbednost, tako da ćemo to ove godine raditi, opet nešto pošljunčati, izvaljati, srediti malo ovu lokaciju i otprilike je to. Tolić još kaže da će se upravo ove godine videti da li su se sami Piroćanci, ali i prodavci, navikli na novu lokaciju. Upravo će sadašnji vašar da pokaže kako je bilo prošle godine. Mi smo imali najbolju godinu što se nas tiče komunalca, mislim da su i ona druga strana, dakle prodavci, oni naši ljudi koji prodaju na vašaru, bili zadovoljni, pa ćemo sad upravo dobiti taj odgovor. Ako ih opet ima u tom broju ili više, onda je znači bilo u redu, a za sad je interesovanje na tom nivou, dakle niko nešto nije najavio da neće doći ili da će otkazati svoju radnju, čak ima i nekih novih. Mislim da će biti interesovanje, eto, kao prošle godine ili nešto i bolje. Odlukom Upravnog odbora komunalca, cena zakupa zemljišta na vašarištu bit će ista kao i prošle godine.